E, tako se to radi, dragi gledalci. Nešto specijalno kod jedne lepe gospođe i drage. Svakako ćete da je vidjeti, ali ne možete odmah. Bome to ne na fejsu. Čestita, majke. I koliko je vaš šerpa bio? 40 litra. Znači, nema tu mešanja, nema ništa, ne može da zagori, ili tako? Perfekcija. A ko je ovo izmislio? Moj muž. Evo samo na kratko da se obratimo tamo gde ne bi trebala kamera da bude. Ali što i da ne, ima čim i da se hvali. ništa loše, stvarno svakim čas. To su vredni ljudi. A ima šta i da se nauči od njih. Pođer. Ja razvila posao. Znači idemo i za inostranstvo, odlično. Ne. I vredno je. Iduće godine još jedno bure kupujem i još jednu mašinu ju pravim. I za ljuštenje paprike. Ne boji ženo zvoliko da obavežeš. Može da posadi papriku. Treba njoj vreme neko svoje.